odlične predstavnike Roma, vlastu predsedavajuće i evo mene ovde i znači ja sam jedan od prozvanih i ja tu na Demokratsku stranku, znači svi oni koji su na vlasti, oni su nas udarili i na ovakvom pljovanju i neprimereno je da se ovako razgovara i ponaša prema jednom čoveku koji je radio za Rome i koji je narodni poslanik i ovde u Skupštini. Ne znam da mnogi znaju da se sve ovo snima. Sve ove ružne reči su pale, poče su otići u javnost i svima nama pada rejting zbog ovako ružnih reči. Kao prvo, Nacionalni savet je radio to što 3-4 čoveka koja su sami radili i postoji razlog za to. Nema da se nazove izvršni odbor, ja sam potpredsednik izvršnog odbora, jer ljudi su iz drugih gradova, nisu samo iz Beograda, a nešto je hitno i jako konkretno da mora brzo da se završi i onda su odlučivali par ljudi, tako da nema javnosti u radu. Možete neko gospodin Rasković hapne, ali malo se i on udaljio, jer u samom početku imali smo problema, policija i policija. Svirao, pevao i šta je radio, slikao nešto romski naselja, čak je mene su nagovarali nešto pisao ružno za Rome, sam ja rekao ja to neću i odbio sam ih da dam izjavu za neki film koji su radili, a oni su za to uzeli novac. Zatim, taj isti čovek, gospodine Damjanoviću, vam se obraćam na opštini Voždovac, gde ste i vi bili, ste kandidovali, niste mogli da prođete kao romska partija zbog takvog čoveka. Nacionalni savet nema ništa sa gospodinom Mitrovićem. Gospodin Mitrović nije član Nacionalnog saveta. Kada su bili izbori, on je čak glasao protiv Nacionalnog saveta, glasao za neku tamo levu listu. Za ove tri predsednik opštine, neka se obrate predsedniku opštine, znamo tamo ko je na vlasti. Znamo i otac od dama, ko je šta je radio. Mislim, ružna priča, ko je šta i šta je radio korak, nazad su neko 3 razlike. Zato vas molim, gospodine Damjanoviću, vi ste isto poslanik, da ne dozvolite da nikoga vređa i pljuje. Mnogo ružnih reči je bilo. Hvala. Bravo, Romeo. Ovo je zapravo sada izbor prvi put za jedan nacionalni savet na osnovu drugačijeg procesa izbora, na osnovu novog zakona nacionalnim savetima koji će biti mnogo i različito shvatanje kako bi trebalo da izgleda nacionalni savet, ali sigurno nećete moći da utičete na nacionalni savet ukoliko pomognete. Ukoliko se radi